surova zima, Javor planina okovana snegom i ledom. Pusta mesta, ljudi su davno otišli. Tako uz tišinu koju u sumrak nameće priroda, ako dobro oslušnete, možete čuti korake. Nekako su se stopili sa prirodom. To je monah Amvrosije. Zapravo, on je i iguman, jedini monah manastira Kovilje. A ovo, to je Vuk, pravi. Još bliže, to je Vučica. Nepogrešivo zaobilazi prepreke, sklanja se od ljudi, ali u stopu prati mladog koviljskog igumana. Baš tako, monah i Vuk. Dovoljno za priču. Pa Alfa je bila jako mala, imala je nekde oko 15 dana, tek je bila progledala. Kada sam je uzeo od jednih ljudi, kada sam je doneli. Tako je sve počelo. A onda smo polako stvarali taj kontakt. Polako sam je hranio. I onda je ona odrastala, stvarajući poverenje. I onda smo tu našu priču evo doveli, sad ima 7 meseci. U suštini ona je još uvek mala, pošto Vukovi tek sa 2 godine, da kažem, postaju zreli, odrastaju. Tako da ima da raste još sigurno godinu nešto. A ovu ljubav, prijateljstvo, život slikamo kraj manastira Kovilje, sakrivenog među brdima gorostasnog Javora, negde na 30 km od Ivanjice. To je stari manastir nastao s kraja 12. ili početkom 13. veka. Čine ga dve crkve, Svetog Arhangela Gavrila i Svetog Nikole. Stara arhitektura. Crkva Arhangela Gavrila nalazi se u Pećini, tako da se svrstava u red pećinskih crkava isposničkog tipa. Priča kaže da se u ovom manastiru nalazila monaška škola. I ovaj, tu vidite temperatura, ovo je kista otprilike, ne spusta se kao tamo na crkvi, pošto je s polja, a ona je, znači, stojena i ona zadržava tu temperaturu. Skoro ima jedno isto stalo. Nekad je bilo puno monaha ovde? Pa nekad piču da je čak i škola kao neka vila monaška, i to, ali dosta je spisa uništeno, tako da dosta stvari ovaj, leži na pretpostavkama na ovim, ovaj, tako se ne znaju tači podaci, ali kažu da je bila da škola. I sama ta crkva što je velika napravljena, znači da je bilo naroda čim je bila potrebna se napravi veća crkva. Da ova nije bila dovoljna malo pećini za narod. A sad je jedan monak? A sad je jedan monak, da. Koji uči od Vuka. Ovo je sada dom jeromonaha Amvrosija. Sam je tu. Ne baš. Na pragu obnovljenog konaka, starog manastira, verna životinja. Vučica Alfa. I otkud ljubav, tolika ljubav uopšte prema životinjama? Pa, ja još uvek nisam otkrio to, još uvek tražim odgovor na to pitanje, jer kao mali, na primjer, nisam nikad imao životinje. Znači, živio sam u stanu, nismo imali nikada životinja, ni kuće, ni mačku, ni bilo šta. I onda jednom se javilo to, pošto sam došao, naravno, u pustinju, u divljinu, ovaj, taj odnos sa prirodom, uopšte sa harmonijom u prirodi, znači, prvi put sam se susreo sa tim. I onda se to krenulo, ne znam, od jednog ježa do, ne znam, sad vuka, orla, gavrana, lisice i ostalih tih životinja. Ali zanimljiva je priča o zverima, da, jer zveri imaju nešto, da kažem, tu potpunu harmoniju sa prirodom, dok su već pitome životinje onako, da kažem, ovaj, već navikle na ljude, na drugi neki način života, dok su u zveri, znači u prirodi, ovaj, potpuno, ovaj, kako da kažem, u harmoniji, znači u toj nekoj ravnoteži sa prirodom, znači gde možemo puno da učimo od njih.
Kad jednom priđete prirodi, na pravi način joj pružite ruku i date sve od sebe, a pre svega ispoštujete njen poredak, ništa nije nemoguće. Iguman Ambrosije ima i druge prijatelje. Pored Vuka, otac Ambrosije je imao i Gavrana i Orla koji, pošto sam ja tu svakodnevno sa njim i čudno mi je bilo, orao napusti, odleti, po dva dana ga nema. I onda i treći dan vidimo Orla, neku, možda 300-400 metara, pravi krug iznad njega, sleće, daje mu hranu, druži se malo sa njim i onda je ponovo odleće u planinu i tako ponavlja se, da li to posljedan dan, dva, ali ponavlja se ista igra. Tako isto s Gavranom. Gavran nije leteo tako dugo. On je uvijek bio tu u krugu manastira i oca Ambrosija, ali u odnosu na Orla on je tu bio u mjestu, ali leteo slobodno, bio u prirodi slobodan. I uglavnom je to poenta ljubavi, da kažem sloboda, da onoga koga voliš možeš mu dati slobodu i ako ti se vrati onda zaista te voli. Što kaže kineska ta poslovica, otvori vrata ka veščića. Da bi se ptica vratila. Tako da to uslov ljubavi jedino je sloboda. I mi imamo taj malo bolesni, da kažem, odnos prema svemu posesivan taj, da bude samo naše, da imamo, da niko nema. Tako da se ja sam lečim nekako sa tim životinjama, da čovjek izleči sebe, da može slobodno voleti, ta preobražena ljubav. Da pustiš neko, da mu daš slobodu i onda stvarno ako te voli, on je tu. I da bude, da živi slobodno ljubav. Ako ode, ode, opet ga voliš. Samo, naravno, mi smo malo slabi, da kažem, jako ranjivi i to, ali učimo se polako. Kao otac Ambrosije je pripitomio još lisicu, orla, sokola, lasicu, čak je imao jednog poskoka. Gavrana. I eto tako, ljubav prema tim životinjama stvarno velika i vidim da je, kako on to uspeva sa njima, stvarno je začuđujuće. Da, pa čudno im je u suštini, čudno je kako sad da tako čovjek sa nekim zverima, da ga to interesuje, ta priča i uopšte, da prilaze te životinje i to, ali kažem, ja još uvijek sam tražim odgovor na mnoga pitanja i i kad me pitaju to kako, ja neke stvari ne mogu dobiti jasno jednostavno, znaš, što ostaju tajno. Što ne može se staviti u reči. Za ono malo preostalih meštana nekadašnje opštine, neobična slika. Da, dobro ste čuli. Bila je opština. Imalo školu, 700 đaka. Danas ih je jedva 15. Stanovnika? Nema mnogo. Šta ti ima? Ima Jugoslavi, taj moj komšija Ambrosije i nema Miladin tamo i eto, nema samo i ja ovdje na kraju. I to je sve. To je sve. Nije teško obići parohiju. Bakacana nije htjela u grad. Svi drugi su joj otišli. Šta ću? Sarački. Godina dosta. Moram. Traže me djeca da idem djeci, ali ja
opet ne mogu da ostavim kuću. To je. I ne mogu da se razvojim s kravom. Tako ti je. Lepa vam ova planina, Javor. Pa jeste. I zdravo je. Nema mođe da se neko baš tako razboli ka po Ivanjici, ka po gradu i koje šta. To nema. Pa što onda otišli u grad ti? Pa otkud znam. Pobeglo. Neće da radi na selu. Neće. Hoće u grad, hoće da bi do gospode. Eto tako. Zaledilo kraj kuće, pa se starica povredila. Dobro smo se zatekli. Pa sad otac Ambrosije sad previja ruku. Jeste. I čuva vukove i orlove i sve. Čuva vukove i orlove i ptice neke bogova ima i ne znate šta ima. Tu je i bivši direktor škole. Ni on nije želeo da napusti planinu. Ovde zatičemo vas, oca Ambrosija i jednu baku. Tačno tako. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Kako se živi ovde kod vas? Pa da vam kažem, divljina ova, snalazimo se kako kume, leti proliće malo lepše i bolje, a kad padne sneg, prikupimo malo drva, hrane, zabijemo se u stan i to je to. I polako ložimo, grijemo se. To je. To je život. To je život. U ovoj divljini. A jeste sam... Ne može se bolje, ali mi smo naučili, pa nije nam toliko ni teško, ni dosadno. A kako reagujete kad vidite čoveka s vukom da ide? Pa to kad vidimo malo nama ispada smešno. Međutim, ima ljudi koji umeju valjda da se prilagode životinjama, da i pripitome i na neki način postane od divlje, životinje od divlje postane pitoma. A na kako i koji način to ljudi uspevaju, to ne bih mogao da znam. I tu postoji zamka da kažem da ljudi sa životinjama mogu da počnu da beže od ljudi, da se sklanjaju, ali nije u tome poenta. Mnogo je teže voleti čoveka i treba se trudimo da volimo čoveka i taj odnos međuljudski je jako komplikovaniji, složeniji i onda je ovaj, da kažem, velika hrabrost i podvig uopšte voleti ljude i biti, da kažem, u harmoniji sa ljudima. Jer sa životinjama je jako, kažem, puno lakše. One su uvek fair play, znači nemaju ovaj iskvarenosti, uvek daju više nego što primaju, tako. Ako ljudi je već komplikovanije, zamršenije i onda treba veća mnogo hrabrost i ljubav, stvoriti tu harmoniju, zajednicu u ljubavi. Pa smo morali da se sklonimo. Hoće ona nas da čeka sad? Da, ona sad stoji i čeka nas. Sve se ne vratimo, stoji, čuva straž. Da kiši sve? Da. U njoj je sneg, ona se hladi. Ima ovdje gore kamen, ima travu, znači ima suvo skroz. Ali njima to nije problem, oni tu uživaju na snegu. Kao vučjak, a nije vučjak? Da, kao pas, stoji i čeka. Čovek jednostavno kad je ovde u pustinji, u divljini, ne znam sam, onda šalim se, ja kažem, postoje dve opcije. Prva je da, ne znam, poludiš, a druga je da jačaš da budeš jak i tako. E pa onda sam ja poludeo, to kažem, šalim se svoje. To je dobro, obavezno mora da uđe.
šta ćemo sa izjavom Vuk dlaku menja, a ćud nikada, da te ne smaže jednog dana? Pa da, kažu da izreka ta važi da stoji, lovci i opšte iskustvo, to dugogodišnje. Mada bi je dao na nju drugu, neku da ljubav dlaku menja, ali ćud nikada. Tako da, ma šta da bude, njena ljubav prema meni će ostati nepromenljiva, bezuslovna, jednako ista, tako da se neće promeniti, ma šta da bude. Moguće da će dode, mada kažem, to je ta priča, čovjek mora da bude spreman da je voli. Dok je tu voliš, je kad ode, opet je voliš. Ako se vrati, opet je voliš. To je poenta i kod ljudi, bilo gde, tim odnosima. Znači, ta ljubav, ako volimo nekog, da ga volimo, a ne volimo ga ono na 15 minuta ili dok on nama viče volim te i tako. Planina ćuti, u stvari ona živi svojim životom, u skladu. Kraj napuštenih kuća, pustih prodavnica, u centru sela, tragovi. Ima ih raznolikih, tu su jer se čovek davno odmetnuo. Jer imate ljude, na primjer, ovdje po selu, gdje dolaze srne, na primjer, kod pojedinih seljaka dođu da uzmu sena, na primjer, da lisice koje dolaze da piju vodu, ne znam, imaju na potoku, ali oni dođu da piju. I tako imaju ti, ti momenti gdje osjećaju, na primjer, kod nekih ljudi, ne znam, neku harmoniju ili da jednostavno neku bezazlenost, ili koji se još uvijek nisu udaljili od prirode. I što je rekao jedan mislilac, kaže, ako ne možemo već da se vratimo u tu harmoniju sa prirodom, da se vratimo, onda makar da naučimo da živimo sa njom. Da to makar postignemo, da. Mislio sam još nešto da vam kažem. Na kraju krajeva, Vuka ni lovci ponekad ne sretnu za čitavog života. Krenuli smo. Evo je, Vučica Alfa. Prati trag. Kao da zna da odlazimo. Ispraćaju nas dva prijatelja, čovek i Vuk. Ovde su, na svojoj teritoriji, uče jedno od drugog.